Kada dolazite u banju? Dolazim u banju od 2002. godine. Bolujem od multiple skleroze. Inače sam zdravstveni radnik. Radila sam u hitnoj na Zlatiboru, preciznije u Čajetini. Bila sam u Koviljači banji zbog fizikalnog tretmana i bila sam u odličnom stanju. Da sam mogla da hodam samostalno, čak sam dovozila kola do Koviljače banje, ali 20 dana sam bila u odličnom stanju i kada sam došla kući, onda mi je usledilo pogoršanje u smislu kočenja mišića, s tim što to kočenje je prethodilo kasnije, dan za danom, da ne mogu da hodam i da me jednostavno psihički opterećuje šta mi se dešava kad sam bila u odličnom stanju. Kažite mi, koliko ste godina imali kada ste saznali da bolujete od MS? 28. Kako su prethodili simptomi i tegobe? Pa znate kako? Drago mi je što ću to pred kamerom da kažem. Jako sam prebolesti, bila temperamentna, hiperpokretna i u intervencijama. Radila sam previjanje nekom pacijentu i odlagala instrumente u posudu tamo gde su prljavi instrumenti i desilo mi se u mom okretu da sam oborila tu posudu sa instrumentima, zavrtelo mi se u glavi. Ja onda u momentu nerviram se šta mi se dešava, da sam tako nesmotrena. Odlažem one instrumente, odlazim, sednem, malo se odmorim i to je interesantno. Kakva je ova bolest podmukla? Bude na momenat dobro, pa onda opet krenu simptomi. A simptomi su u smislu vrtoglavice, malaksalosti u mišićima. Dakle, koliko dugo od momenta kada ste osetili prvi taj simptom vam je dijagnostikovana bolest? Vrlo brzo mi je dijagnostikovana bolest. Na magnetnu rezonancu, ali moj neurolog, profesor Miroslav Kovačević u Beogradu, on mi je rekao, kaže, znači ukočila si se. Rekao, da, profesore. Kaže, kontrola, standardno za 3 meseca. I naglasio mi je odlazak u Trepču banju na fizikalni tretman. Ja sam osetila. Osetila sam poboljšanje kada sam došla u Trepču. Banjska voda u Trepči je sveta voda.